sam Nađa. Ja sam Gina. A ja sam Marija. I dobrodošli u naš novi video. Ljudi, danas, kao što vidite po naslovu, mi radimo nešto što Gina nikad nije radila, a Marija i ja smo obožavale kad smo bile prave. A to je, pričamo vam o nama i odgovaramo na pitanja koja bi se nalazila u leksikonu. To je da ljudi ovako ne zna, većina možda i zna, ali ko ne zna da objasnimo, leksikon je sveska u kojoj se nalaze pitanja koja možete da se kupovali ili u knjižarama ili sam kupiš svesku i praviš kako ti hoćeš i onda ideš po odeljenju i svakom daš svesku da ti se upiše i on ti vrati sutradan. Tako su neke lijepe i svoje slike, ja znam da toga ima. I ja sam imala leksikon, imala sam ih par i svi su mi pisali. Da, i meni isto. I bukvalno pišete informacije o sebi, odgovarate na pitanja. Gina ovdje čita neka pitanja, ali nisu to ta pitanja, kod Marije su tako... Krećemo sa pitanjima. Prvo pitanje, nešto za početak, recite. Haj, haj. Zdravo! Kaži nešto. Kaži nešto. Ćao, nešto, pozdrav. Ćao. Ćao. Ovako, s mojim prezime. Marija Mišić. Angelina Đorđević. Nađa Đorđević. Okej, ako imaš nadimak, napiši ga, te skaži ga. Nadimak. Ja sam Maja, Maki, Mara, Maka, Maraja. Ja sam Nale, ili Nađelica. Kako tebe zovu? Nađa. Ne, Gina. Ne, Gina. Nađa. Imaš li brat ili sestru? Imam brat Mani. I veliki, i sestra i velike. Ali rođen imaš dva brata, mlađeg i starijeg. Jeste, ja mlađeg brata. A ja imam stariju sestru. Jeste. Ovako, kada je tvoj rođendan? Moj je 9. septembra. 4. novembra. A, 18. marija. Malo različito, da. Opiši svoju kosu! Opiši svoju kosu, kaži kako izgleda tvoja kosa, koje boje? Plava. I ravna. Da, nije, to je sad od... Dobro, tihica, ali ravna, da, trenutno je ravna. Da. Moja je crvena. I... Nevredno. Moja je brown i kobrđa. Šalim se, lijepo mi je kosa. Da li imaš probušene uši? Ako imaš, kakve minjuši imaš? Ja imam dvije ovako, ovdje i... Probušena. Jel imaš probušene? Da. A ne nosiš minjuše? Ja imam 5 rupe na ušima, ove normalne gdje imam ove zlatne minđuše, malo veće, ove druge rupice koje imam malo manje zlatne minđuše i ovdje piercing gore. Meni su zeznice. Ja sam ove minđuše da je od mojih najboljih drugarica. Jasno. Ovako, da li nosiš naočare ili sočiva? Ja nemam. I ako ne, koju boju oči imaš? Zelene. Da, imam brown oči, nosim naočara. Nosila sam sočiva ranije, sad samo naočara. Ja imam brown oči, nosim i naočara. Nosim 10 pari naočara. I sočiva. Ovako, što najčešće oblačiš? Šta najviše voliš da nosiš? Pantalone, haljinice, suknjice. Suknjice. Ja najviše ovdje nosim... Sa koje? Ja... Helanki. Šalim se, farmerki i nek majica. E sad. Jedno pitanje, interesantno. Opiši svoju školsku torbu. Hoćemo da pokažemo naše torbe. Za školu. Za školu, torbu za školu. Je li ovo tvoja torba za školu? Ne. A? Pa to je. Pa to je. Ne veze, pokaži nju. Jer je to kao torba za školu. Za kopče je samo. Da, je tu. I da je moj. Za kopče je lijepo. Ovako. Ovako izgleda moja. Obična, crna torba. Moja. Teška torba. I moja. Este! Tako nam izgleda i to. Ajmo dalje. Idemo dalje. U kojoj školi razred ideš? I kako ti se zove učiteljica? Treći i... Madame Bibu. Madame Bibu. Okej. Koji si razred? Ja sam prvi razred, idem u drugi od ponedjeljka. Tako je. I moja učiteljica se zove Valerie. Ja nemam učiteljicu, ja sam treća godina fakulteta i imam toliko profesora da ne bi mogla da nabrojim sva imena. A nemate nikog u pet kao glavne profesora? Ne? Ok.
neke. Koji ti je omiljeni predmet u školi? Meni je francuski, učim samo francuski. Pa ja je... Koji predmet najviše voliš? Geometriju. Geometriju. O, drago. Ja najviše volim... kad ne idem u školu. Šalim se. Moj omiljeni predmet bi bio... Uf, sad kad lupim neki predmet, niko neće znao o čemu priča. Marketing, ajde. Pa. A se može da prevedeš na marketing? Mi imamo te predmete, ja ne mislim, to je važno. E, šalim se. Šta bi volila da budeš kad porasteš? Au, kako? Kad sam bila mala... Da spasim moje živote. Aaaa. A bi volila da budeš veterinar? Veterinar. Da brineš. Za životinjama, doktor za životinje. No. Ne. Pa šta bi volila? Da čuva životinje. Da. Da radiš u zoološkom vrtu. Ne, u stvari to nije dobro za životinje. Da. Ali nešto sa životinjima, da? Da spasava životinje. Okej. Ja bi volila da budem šef marketinga. Ja sam htjela kad sam bila malo budem učiteljica. A sad ne želim, da porastam. Eto. A sad ne želim da porastam. Kako se zove tvoj najbolji drugi drugarica? Žad. Žad. Moja Ana. Moja drugarica, Ana Jeca, Olja. Ne može jedna. Tvoja omiljena boja je? Žuta. Žuta? Žuta? Da. Kao to? Nije bila plava, ne? Bila je roze. Roze? A mislim plava. Sad je žuta. Moja crna. Moja crvena. Ja više ne znam, zelena. Zelenu jako volim isto. Okej, i ja tako. Ja volim sve boje, ali crna mi je kao... Omiljeni crtani film. Ja, ništa, A moj omljeni crtani film, kad sam bila mala, je bio Uspavana lepotica. Stvarno? Da. Stvarno? Da. I moja Uspavana lepotica bio. Ja baš imam mnogo. A jedan? A kaži jedan. Koji ti je onako baš. Ne znam. A napravi onda dva. Da. Napravi nekoliko, ajde. Kaži bilo koji. Koji voliš? Znači, ja sam Uspavanu lepoticu znala od početka do kraja na pamet. Znači, pustim crtani i pričam od početka do kraja na crtani. Koliko sam bila zaludjena? Ja mislim što bi vas volao. Okej, Dina, ti voliš crtane filmove generalno, okej. Šta radiš u slobodno vreme, Dina? Šta voliš da radiš? Šta voliš da radiš kad nemaš školu, kad nemaš obaveze, kad nemaš domaći? Da si igraš, da crtaš, da... Kad nemaš da radiš domaći, šta voliš da radiš? Da igraš. Ako, ja imam klavir i to radim. Ja, svira klavir. Ja sam zaboravila, jeste. Ja u slobodno vrijeme volim da spavam. Ja sam pre volila da spavam, sad ne spavam, sad volim da... Ja ne volim ni malo da spavam. Da ćutim i da budem sama i da gledam ako jednu tačku. Nego, da odmaram. Da odmaram, jeste. Da li voliš bicikl, rolere, trotinet ili nešto slično? Biciklu, trotinet i malo roller. Učiš. Ja i biciklu i rollere, trotinet padam čim stanem, tako da ne. Ja sam roller. Mislim, znam sve da vozim, ali roller ne više volim. Pa dobro, to i ja. Ja sam biciklu. Koja ti je omiljena životinja? Ja znam. Mača. Maca. Meni, crni panter. Zebra. Divlja životinja. A njima su važ. A, su važ, gepard. Geopard. Ne, gepard. Gepard. Gepard, greška. Leonard. Ali imaš kućna ljubica, ako imaš kojeg i kako se zove? Mačak i Čupko se zove. A ja imam troje, tri kuce, Buddy, Bungee i Baby. Pa, ja nemam kao direktno, ali indirektno imam i ja. Imala sam kad sam bila mala. Uf, imala sam ja, onda nećemo da napravimo sve. Puno, ali dobro, trenutno ajde recimo da imamo sve, da. Omiljeni sport. Koji sport? Meni gimnastika. Čekaj. Ja volim. Pa kao, ako možemo da srstamo ples u sport, pa možemo. Da, ples. Ti? Fut. Futbol! O, pa dobro. Ja sam igrala futbol, već sam bila mala. I ja. Koja ti je omiljena jelo i piće? Sushi. Sushi? Jo, ja volim sushi. Meni tajlanske, pad taj. Jo, ja volim ovaj... Chicken wings. Ovo.
Hot things. A piće? Voda, ajde. Šalim se, ne, ja volim od soku, volim od soku. Ice tea. Sok od jabuka. Ice tea. Ne pijem soku, baš. Ice tea. I ja, mnogo redko. Ja volim da pijem. Aj Coca-Cola volim. Aj kažeš Schweppes, ali pff. Bitter lemon. Coca-Cola i... Bitter lemon. Da li imaš simpatiju, kako se zove? Ne, kako se zove, nego je prvo slovo. Prvo slovo imena tvoje simpatije. Prvo slovo. Moje je 13. letra de l'alfabet. Aj sad ti, koje slovo? Koje slovo ti, Marija? Pami je letr de alfabet. A tvoje kaži ti na francuskom. Kaži, kaži, čekaj da izbroj koje slovo. Ajde, izbroj. Kaži mi koje slovo i ja ću ti kažem. S. S. Jao. Dobro. Da li imaš više simpatije ako imaš... Koliko imaš? Ili samo da li imaš više simpatije? Jel imaš više simpatije? Dve! Pa ja imam jedna, dve, tri. I ja imam nešto, pet, šest, deset, na svaki prst po jednom. Uvijek je bitno da imate simpatije. Tako. Kad smo bile male, znači imala smo simpatije koliko hoćeš. Bukvalno, ja stvarno brala sam po prste majke. Pa ti nisi mogla da izboriš obe ruke. Ok, omljena glada smo rekle. Kojom rukom pišeš? Ja pišem desnom. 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 I koje ime bi dala svom detetu? Ja ih imam mnogo i rekla sam 100 puta, tako da neću ponavljati. Sjetite se. Ako je devojčica Lola, ako je dečak... Kako je dečak? Kako? Nemaš da dečak. Leonardo. Leonardo. Leo. Meni se sviđaju Sara i Mateo. Ja, Luka, Viktorija, Leo i Anastasija Aleksandra. Djeca, koliko voliš. Tako je. I na kraju nešto za kraj. Baj plus baj jednako i kraj. Moje sam ja pisala svakom leksikonu. Like, share, subscribe. I vidimo se. Ćao!